U knjizi U pravu si, al baš me briga, autorka dr. Svetlana Goga Kostić objašnjava svoje umeća. Knjiga je laka za čitanje, jako opušta posebne strukture i daje neverovatnu pozitivnu energiju. Doktorka Svetlana je sertifikovani trener rekonektivno isceljivanja i ukazuje nam na to kako sami možemo uticati na svoje zdravlje, kako fizičko, tako i mentalno, a kroz primjere sa kojima se ona susretala. Reč je o priručniku koji pokazuje kako da prevaziđemo životne teškoće. Ja sam u mojoj knjizi U pravu si, al baš me briga pokušala da tu ličnu transformaciju prvo malo pojasnim, ne naučnički, to jesu naučne činjenice, sve je naučno dokazano, ali sam pokušala kroz neku lepu priču da ispričam šta se dešava u nama u zavisnosti od naših sopstvenih misli. Jer fizika je takva da svaka naša ćelija reaguje na naše misli, a to je ono što ljudi uglavnom ne znaju i to je ono što se još uvijek jako malo uči, a u školama se u suštini još ne uči, nego samo tako na nekim predavanjima i seminarima. Autorka konstatuje da nije uvek onako kako se ljudima čini, jer ima nešto jače od svega i da je to u nama. Čitajte ovu knjigu i radite na sebi svaki dan po nekoliko minuta. Sledite principe koje sam iznela. Uskoro će biti više nas koji verujemo u sebe i svoje mogućnosti i koji znamo da na pravi način i u pravo vreme iskoristimo snagu svojih misli i svojih osjećanja, poručuje Svetlana Goga Kostić.